Nalazimo se ispred glavnog objekta predškolske ustanove Boško Buha u Vrbasu. U toku je rekonstrukcija objekta, zahvaljujući pomoći švajcarske vlade i svakako Ministarstva rudarstva i energetike. Tim povodom sa nama je i ministarka energetike i potpredsednica vlade, profesorka doktorka Zorana Mihajlović. Gospođo Mihajlović, dobrodošli u Vrbas. Bolje vas našla u Vrbas. U Vrbas ovde je jako lepo i drago mi da smo ovde i drago mi da stvari idu po planu i da ćemo praktično u maju mesecu imati završenu rekonstrukciju u smislu podizanja energetske efikasnosti, 4 vrtića i 1 škole. Rekli su mi da je u pitanju oko 2000 dece koje pohađaju i vrtići i školu, tako da mi je drago da prvo smanjit ćemo troškove, smanjit ćemo ekološke troškove, ali isto tako učinit ćemo nekako da to bude prijatnije za sve buduće generacije koje budu bile ovde. Prethodno ste također posetili jedno domaćinstvo u Zmajevu, tamo je u pitanju jedan drugi projekat koji ste najavili kada ste prethodni put bili u Vrbasu, evo sada se realizuje, a koliko smo čuli u planu je i nastavak, ovaj prvi deo je bio samo pilot projekat. Jeste, bio samo pilot projekat prošle godine i kada smo kao ministarstvo uopšte i krenuli da radimo na tome i da pozivamo građane da kažemo da će država da učestvuje zajedno sa opštinama sa 50% subvencije pomoći domaćinstvima da zamene svoju stolariju, prozore, vrata, kotlove, da možda stavi i solarne panele na krovove. Moram da priznam da je prošle godine bilo onako dosta neverice i rekla bih čak da je bilo puno onih koji nisu verovali da ćemo uopšte pokrenuti taj projekat. Međutim, preko 5000 domaćinstava je u tom projektu učestvovalo prošle godine i imaće potpuno zamenjene i vrate i prozore, mnogi od njih kotlove, ali mi počinjemo dalje, odnosno nastavljamo dalje taj projekat. Država je obezbedila 200 miliona evra samo za pomoć domaćinstvima i samo za subvencije, dakle za zamenu stolarije, vrata, kotlova i za postavljanje solarnih panela. Mi krajem januara raspisujemo novi konkurs ka jedinicama lokalnih samouprava, a onda one dalje raspisuju konkurse prema preduzećima koje će to raditi i prema građanima. Mi smo danas bili kod penzionerke Anke, ona žena ima dve ćerke, šestoro unučadi i divno je što se javila na konkurs i što će danas biti sve završeno. Dakle, radnici su počeli u 10 sati, do 3 sata danas popodne, oni treba da zamene vrata, prozore i da njen stan pre svega bude energetski efikasan. To suštinski znači da će račun za toplotnu energiju kod Anke da bude minimum 25-30% niži nego što je plaćala do sada. To svakako znači manje emisije, naravno, štetnih gasova i uopšte jedan drugačiji komfor kada vi znate da vam je toplo u stanu kada dođe zima ili da vam nije vruće u stanu kada dođe leto, zato što je drugačija stolarija, stvari su potpuno drugačije. Ne možemo da preskočimo ni pitanje, s obzirom da je i grejna sezona u toku, a ono je vezano za energetsku krizu, odnosno koliko je trenutno sistem u našoj zemlji stabilan. Pa sistem jeste stabilan, ali se za tu stabilnost zaista borimo svaki dan. I mnogo smo se namučili prethodna dva meseca, pre svega država, pre svega vlada Republike Srbije, predsednik, svi mi zajedno, zato što nije bilo jednostavno održati sve to od kolapsa koji se desio praktično 11. na 12. decembar, kada je Srbija u jednom trenutku imala možda 20% samo svojih termokapaciteta na mreži, ali ono što građani naravno ne osjećaju i ne treba nikada da osjeti, nisu osjetili i neće osjetiti, dakle jeste ta kriza. Dakle, napajanje električnom energijom svaki dan je bilo redovno, bilo da su u pitanju građani, bilo da je u pitanju privreda. Distributivni sistem danas, ja mislim da ima jedan kvar na jednoj trafostanici na teritoriji cele Republike Srbije. Ali nije jednostavno, mnogo mora da se ulaže, mnogo mora da se radi u EPS-u, moraju da se grade novi objekti. EPS nije izgradio nijedan kapacitet 30 godina, to nigde u svetu nije tako. Tako da će država i ove godine i narednih godina ulagati, dakle, stotine miliona evra samo u elektroenergetski sistem, zato što on mora da bude dovoljno stabilan za naše potrebe, nama tražnje raste, dakle ovde se ipak otvaraju i kompanije, veće je potrošnje i tako dalje, a s druge strane Srbija se nalazi u regionu i moramo se povezati sa drugim državama i ne samo biti kočnica, dakle, u toj regionalnoj povezanosti kad govorimo o struji. Vaš resor obuhvata rudarstvo i energetiku, to je svakako povezano i sa ekološkim pitanjima, ekološkim problemima. Koliko je po vama to pitanje u poslednje vreme to bilo na neki način i politizovano, odnosno ne na neki način, nego zaista politizovano? Nažalost, jeste politizovano. Ja mislim da je to veliki problem i velika šteta, zato što je jedno kada razgovaramo o zaštiti životne sredine, a drugo je kada tu životnu sredinu zaista koristimo da govorimo laži, da govorimo neistine, da ljude prosto plašimo da će se
se nešto desiti ukoliko se rudarstvo bude razvijalo. Ono što je sasvim sigurno, mi jesmo prekinuli projekat Rio Tinta o litijumu u Jadru, to je tačno, ali mi kao društvo moramo da sednemo svi zajedno i da zaista vrlo otvoreno razgovaramo o tome hoćemo li mi sada da ugasimo kompletno rudarstvo u Srbiji, koje definitivno podiže naš društveni bruto proizvod, da li ćemo mi da budemo zemlja koja će da stavlja moratorijum na litijum, na nešto na što niko u svetu nije stavio moratorijum i na mineral koji je neophodan i uslov zelene agende u svetu. Dakle, to je sad ispred nas da pričamo, da pravimo diskusiju o tome, da učeni ljudi sednu i da kažu da li bi to bilo normalno. I što reče jedan čovjek kojeg sam slušala na televiziji, između ostalog, da li u ono vreme kada je pronađena nafta, zamislite da je Saudijska Arabija napravila moratorijum na naftu, šta bi bilo sa pričom o nafti. Dakle, to su stvari koje su sada ispred nas, ali ono što je poziv svima da zaštita životne sredine mora biti iznad politike. Nemate ni vi, ni ja, ni bilo ko drugi manje zelenih krvnih zrnaca od svih onih koji su na ulicama. Mi svi želimo da živimo u zdravoj životnoj sredini i ovo što sad ovde radimo jeste takođe doprinos za zdraviju život u sredinu. I niko ovde u ovoj zemlji nema interes da uništava svoju privredu i svoje stanovništvo. Svi hoćemo da živimo dobro uz poštovanje svih principa, dakle ekoloških principa i zaštite životne sredine. Gospođo Mihajlović, hvala vam i nadam se da ćemo imati neku priliku ponovo da se sretnemo ovde kada ovi radovi na predškolskim ustanovama, odnosno na objektima predškolske ustanove i škole u Vrbasu budu završene. Sigurno, to je maj mesec. Hvala vama. Poštovani gledalci, bio je ovo razgovor koji smo vodili sa ministarkom rudarstva i energetike u Vladi Republike Srbije, profesorkom doktorkom Zoranom Mihajlović, tokom njenog boravka u Vrbasu.